Više od 17.000 umetnika, kustosa i kulturnih radnika potpisalo je otvoreno pismo zahtevajući da Bijenale u Veneciji ove godine isključi izraelski paviljon iz učešća na ovoj prestižnoj umetničkoj manifestaciji. Kao argumenti za ovaj zahtev navedene su činjenice da je Izrael ubio više od 29.000 Palestinaca kao odmazdu za Hamasov napad 7. oktobra 2023. godine, u kojem je ubijeno 1200 Izraelaca, a 250 ih je zarobljeno kao taoci. I, prema rečima potpisnika peticije, Izrael je načinio genocid. Italijanski ministar kulture odbio je ovaj zahtev. I sad se svi pitamo, ima li mesta politici u kulturi? Zašto za Izrael važe jedna pravila, za Rusiju druga? I to su pitanja za moje goste, Jelenu Medaković, direktorku Muzeja grada Beograda, i gospodina Nikolu Kusovca, istoričara umetnosti. Dobar dan, dobro mi došli. Hvala vam. I ima li mesta politici u kulturi? Nema. A što je stalno guramo? Ovde se umetnici bore protiv samih sebe, gluposti. Svaka zabrana umetnosti je zabrana umetnosti. Prema tome, ko je starija. Svaki srpski domaćin zna, jer ima jedna divna izreka, ko peva zlo ne misli. Pustite ih da plevaju. Pustite neka govore svojim jezikom. Pustite da govore o slobodi. Prema tome, čim nekome nešto zabranjujete, bar mi u Srbiji treba da znamo, da ne kažem Srbi, nego mi u Srbiji bar treba da znamo koliko je to besmisleno. Svaka zabrana proizvodi suprotnu stvar. Svaki naš domaćin zna da treba pevati, a ne zabranjivati pevanje. Jer kad pevate, bit ćete manje zli nego što jeste u stvari i tako dalje. Prema tome treba posticati upravo kod Izraelaca da što više pevaju, da budu što više na strani kulture, biti na strani kulture, biti na strani slobode, a sloboda je suština življenja. Dakle, to se mora uspostaviti, taj red. Pa kad čujem da neko hoće neke zabrane, meni se digne kosa na glavi i ovo doživljavam kao umetnost protiv umetnika. E, pa to je tu ovde specifično. Nisu se ovde političari uključili, nego su umetnici tražili... Pa zato govorim umetnici protiv samih sebe. Pa kako to? Zar ne vide da su protiv reči? A vidite koliko smo licemerni ponekad. Mi uvek kažemo, evo i to što ste rekli, ko peva zlo ne misli, kažemo umetnost, kultura, to treba da nas spaja, a ne razdvaja. I mi sad ovde, za nečim jedinim što u ovakvim teškim vremenima treba da nas spoji, mi posegnemo da nas razdvoji. Pazite, ja to razumem. Mogu da razumem zato što znam istoriju odnosa Zapada i Istoka. Ona je nepomirljiva. Ja sam pročitao davno studiju Danilevskog koja govori Evropa i Rusija, govori o tom odnosu. To je nepomirljiva stvar. Ali mi moramo raditi na pomirljivosti, a ne na nepomirljivosti. Svako isključivo ponašanje je štetno i protiv slobode. Dakle, ne možemo dozvoliti da umetnici ustaju protiv umetnosti i da se služe zabranama. Zabrane su besmislica. A ako to Srbin ili srpski domaćin ne kaže prvi, ne znam ko će da kaže, jer mi smo iskušili sve moguće zabrane, sve moguće divljenje. Šta nam je radio onaj, kako se zove, nesrećni Clinton? Šta nam je radila Albrightova? Šta sve nisu radili protiv ovog nesrećnog naroda? Pa to moramo shvatiti da ne smemo se spustiti na to uže. Nadam se i da nećemo. Da. E, ali potpisnici pisma su svoj apel objedinili pod nazivom Art Notes Genocide Alliance, a njihova kritika se odnosi i na izjavu izraelskih kustosa da je umetnost neophodna u mračnim vremenima, te da je potreban i mali prostor za slobodno izražavanje i stvaranje usred aktuelnih dešavanja. I meni ovo zvuči sasvim logično. Jako lepo rečeno i na kraju krajeva tačno. Pa evo i gospodin Nikola je rekao koliko smo mi toga iskusili 90-ih pa do 2000-ih gde smo bili otkazivani na svim mogućim mestima, svim umetničkim događanjima, svim sportskim i čime je to rezultiralo? Apsolutno ničim što bi doprinelo niti rešenju nekog problema, a nažalost mnoge biografije naših umetnika tako su kreirane i gradile su se širom sveta. Mislim da i danas postoje posledice otkazivanja i tadašnjeg razaranja jedne umetničke scene
u Srbiji i ta možda danas neka nekoherentnost i neka trenja koje imamo su posledice koje dosežu u te 90. i rane 2000. Ali u pismu se podsjeća da je 2022. izostalo učešće Rusije na Venecijanskom bijenalu kao vid osude protiv agresije na Ukrajinu. Ko je tada bio potpisnik? Umetnici ili su se ipak umešali političari? Političari uvek zakuvaju. Znači nije ista situacija. A nasednu umetnici. To da znate, političari mešaju, kuvaju, a oni koji nasedaju su umetnici. Umetnici moraju da budu slobodni. Oni moraju biti ko ptica na grani. Sad sam to hteo da vas pitam. Umetnici su uvek bili tri koraka ispred svog vremena i uvek nisu se obazirali ni na šta radi državni aparat, šta rade političari. Kako onda umetnik nasedne na to što servira političar? Teško je to objasniti. Malo para pa rešite problem. Kako onaj Soroš muti po celom svetu? Pa samo sa malo para i to daje vam na kašičicu, a vi mislite da ste krajnju slobodu stekli sa parama koje daje Soroš. I samo ste isprali mozak, samo ste krenuli na jednu krivu stranu. Dakle, umetnost se mora boriti za umetnost. Boriti se za umetnost znači boriti se za slobodu. Sloboda je iznad svega. Iznad svega. Dakle, to je ono što mora oličavati umetnika. Čim vam uvodi neku zabranu, shvatite da je izmanipulisan. Nekoga je nekim malim sorošovskim kapitalom odveo na suprotnu stranu od njegovog bića. Biće umetnika je sloboda. I dobro, sad se svi koji nas gledaju pitaju, čekajte, što onda za Izrael jedna pravila, za Rusiju druga? To je uvek bilo. Jeste čitali Danilevskog? Pa dobro, ja jesam, ali volim da vas pitam. To je jedan veliki slavjanofil. Ruski pisac sredine 19. veka, čak prve polovine 19. veka, jer njegova knjiga koja je objašnjenje svega Evropa i Zapad. Evropa i Zapad je štampana, ako se ne varam, 1858. Dakle, sve sadržano u njoj, sve možete da pročitate i da shvatite da se ni za jotu nije promenilo. Odnos istoka i zapada i dalje je jednako netrpeljiv, nepodnošljiv i završava se sa ovakvim stvarima. Završava se sa neslobodama, završava se sa raznim zabranama, sa uvođenjem raznih glupih stvari gde se sami umetnici podeljeni, zbunjeni, kako god hoćete. Ne vidim drugačije nego da kaže su zbunjeni. Jer njihova priroda je nešto drugo. Njihova priroda ih vuče na pravu stranu. Znate, svaki srpski domaćin će vam reći ko peva, zlo ne misli. I italijanski ministar kulture, on je odbio ovaj zahtev koji su umetnici potpisali, ovaj apel, i rekao je da odbio je zahtev da se onemogući nacionalna prezentacija i zašto Izrael ima pravo prema njegovim rečima da izrazi svoju umetnost. Evo, gospodin Kusovac je dobrim delom odgovorio, šta kažete vi? Pa, dupli aršini kojih smo mi svedoci. Znate, u jednom trenutku Ruse cancelujemo iz svih opera na svetu. Mi znamo što znači ne ruski klasici samo, nego i ruski savremeni umetnici, naročito u baletu, u operi, pa opet u Metropolitanu. Sećate se da je Ana Netrebko izgubila ugovor, jer ne da nije izrazila podršku svom predsjedniku, nego samo nije izrazila negodovanje. A tog trenutka je najbolji glas koji Metropoliten ima. Prosto se žrtvuju neki postulati, neki viši standardi, viši domiti koje umetnost i predstavlja i prezentuje i ima, i dolazimo u jednu situaciju da jedna aktualizacija teme koja određenom sloju umetnika daje jednu veliku vidljivost. Znate, jer vi ste mnogo moćniji u nekoj grupi nego kada ste pojedinac koji će sada zastupati zdrav razum. I negde i ta potreba za aktualizacijom, potreba za davanjem teme, jer umetnost je odavno angažovana. Znate, mi od 70. godina kada je rečeno umetnost je ili konceptualna ili nije ništa. Mi više nemamo umetnost reprodukovanja prirode. Mi imamo određene poruke, mi imamo određenu angažovanost po nekim temama i negde, nažalost, kojim metodama i mehanizmima ne znam, ali pretpostavljam
nekim interesnim prosto uticajem na umetnike dolazi se do toga da zaista nečemu i na nekom mestu gde ne bi smelo to da se desi, se evo dešava. Ali evo dešava se. I zvaničnici Venecijanskog bijenala su se izjasnili takođe po ovom pitanju i njihov stav je sledeći. Sve zemlje koje priznaje Republika Italija mogu autonomno zatražiti zvanično učešće. Shodno tome bijenale možda neće uzeti u obzir bilo kakvu peticiju ili poziv da se isključi učešće Izraela ili Irana na prestojećoj 60. međunarodnoj izložbi umetnosti. Rusija se nigde ne pominje. Zašto bi? Ne treba apsolutno... Stav Italije je jako dobar. Moram da kažem to neko koje zna i ima iskustvo. U ostalom, ako Italijani nemaju iskustvo sa umetnošću, ne znam ko bi je imao drugi. Prema tome neće nasesti na tu glupavu priču o zabranama, o isključivanju, o bilo kakvom umetnosti, bilo kakav veto nije prihvatljiv. Ne može da ide, on je suprotan biću čovekovom, čovek je slobodno biće, mora se ići tim putem i nikako drugačije. Evo vidite, i ovo me sada kad pričamo, pa imali ste sad da su tražili na pesmi Eurovizije, jeli, da se isključi Izrael, i tome nema kraja. Jedino, još kada je bilo, bilo je i Južnoafričkoj republici, jeli, zbog apartheida je bilo dozvoljeno. Jeli tu imalo i ole opravdanije situacije? Nema nigde opravdanije. Dakle, umetnost da zaključimo... I sport. Umetnost i sport ne mogu da budu isključeni i umetnička zajednica treba da stoji za toga da svi podjednako dobiju svoju priliku. Možda će upravo umetnici Izraela izraziti neko negodovanje protiv situacije koja se desila. Negde te stvari ne bi trebalo mešati, ali u današnjem svetu kada je legitimno iste stvari posmatrati drugim očima u zavisnosti od neke interesne sfere, mi eto dolazimo u situaciju, ali ja verujem da će svi dobiti svoju priliku. Ja bih ponovio ono što svaki srpski domaćin zna. Ko peva, zlo ne misli. I umetnost nas spaja, a ne da nas razdvaja. Umetnost može samo da vas oplemeni, a nikako da vas... Kad mu zabranite, onda ste ga doveli na mesto gde može da podivlja, da bude suprotan od samog sebe. Ono što su radili Clintonovi, Albrightova i tako dalje, je bilo kontraproduktivno. To se pokazalo. Zamislite, oni hoće da Srbi budu poslušni, a oni po prirodi stvari su slobodni narod. Oni ne slušaju. Koji ne može da se ukroti na taj način. I ja ću samo reći, Venecijansko bijenale biće otvoreno 20. aprila za publiku. Tema ovogodišnjeg bijenala je Stranci svuda, a u paviljonu Srbije izlagaće scenograf Aleksandar Denić. Vama mnogo hvala. Pa i sama tema je donekle umetnicima dala jedan uvod i podstakla prosto... I kosice s ovim... Da, mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.